Lutajuća kamera predstavlja i druži se sa novim kandidatima i kandidatkinjama za Zvezdu Granda. Mnoštvo učesnika željnih uspeha i još više njihovih navijača. Svi su tu, pa da ih polako upoznamo. E, je li ono Svetlana Kitić? Mile Kitić nije sigurno. I ona nekog bodri, ali da krenemo redom. Šefki Jahić. Druže, a kakav je Šefki? Peva lepo, pa vidjet ćemo sa šta će biti. E, ajde da čujemo da li Hvala ima svoje utemeljenje. Ne moram da budnem, senjor. Dobar je, Šefki. Idemo dalje. Prvi put mi je da učestvujem u okviru Granda. Prvi put je vas da najteže, šta god da je u pitanju. A od kad se spremaš? Od kad su mi javili, od tad spremam pjesmu. Nego, ajde prvi put zapevaj za lutajuću kameru. U gradu ljubavi, kazna je biti sam. Preko pariških kapija do ulaza za Zvezdu Granda. Bravo, bravo. Srećno, čoveka, mi idemo dalje. Sanela. Sa čega? Sanela. Nećemo ništa da kažemo, sem mikrofon je tvoj. A zašto to moja? Svaka čast, Sanela, ko da si od Šaulića. Evo još lepotica. Em je jako osvetljenje, em ove lepotice zaista sijaju. O, slepo sam! Nemam profesionalnog iskustva, ali krenuću, nadam se uskoro. E, zakoračila si na prvi, ali pravi stepenika Zvezdanim grad stazama. A da čujemo i drugaricu. Da čujemo. Ovo je najveća želja i time bi voljela da se bavi. Druže, a kakav je tvoj mali? To od mali nogica, on je lagano se guši, a već kako je lagano sta savo. Bog me nahvali ga tajo, nego da čujemo da li je realan ili ne. Ne proklinjam tebe, bila si mi draga. Peva čovjek i sa malim i sa velikim nogicama, svaka čas. Evo još jednog ponosnog tate. Prevashodno, vežbom je postigla ovaj cilj do ovdje da dođe, ali vidjet ćemo šta će. Šta će? Da peva, cepaj! Ako smo skupa, nemoj da misliš na kraj. A evo je i Kitićka. Da čujemo zbog koga je ona tu. Bubu znam iz jednog realitija gdje smo bili zajedno. Od tada se zaljubila u Bubin glas i došli smo ovdje naravno da podržim jednu mladu devojku. Naravno. Buba nam je kao član familije, kao moja treća čerka. Onda ajmo jednu familijarnu horsku pesmu za lutajuću kameru. A mi ćemo da dirigujemo. Hvala. Slike. I brojeve telefona. Ćemo vam dati kasnije. Au, vidiš me slatka ova plavka. Pre dvije godine sam bila na završnoj, prošle godine ništa i evo, ove godine šta bude bit će. Pevaš profesionalno ili? Suvi amater, kući pevam i ja to kupatilo, kad kuvam, čistim, perem, peglam. Kaže da je amater, a nismo je uopšte pitali za mater. E, a ovo mi delo iskusno ili se možda varam? Da, kao koleginica, kad čistim, perem, kuvam, peglam. E, sad, nemoj da nas foliraš. Moramo to da proverimo. Mene su učile godine da pijem i da... Evo jednog simpatičnog. A izgleda neki veseljak. Vidite, ostao sam sam. Ali imam podršku ovih tuđih navijača. Opa, svega ženske podržavaju. I obožavaju. E, izgleda ima šarma, ali ovdje ipak zbog pevanja. Hoćeš li nam malo zapevati, a? Ne, tamo posao, to definitivno ne. Zašto bre? Devojke se baš prže na plavušane još, ako dobro pevaš. E, mašala, ajde malo, vidiš da te žele. Ladies and gentlemen, ajmo odmah refren. Samo ovu noć bar da plačem. Eto vidiš, već imaš obezbeđenih 10 glasova. Nije to. U moru plavušana lete smo i na nešto crno. Kristina Ivanović Lakiki. Drago nam je, mi smo lutajuća kamera Laluki. A odakle ste vi? Iz Kruševca. Da, Čarapanka. Čarapanka mora da ima lepe čarape. E, da vidimo, ajde kamera, dole. Dole. Ajde, dole. A koji se put prijavljuješ? Deveti. A šta će da nam pevaš? Lučani sam ti ja od juče. Ja mogu vas da napravim od balona, ako mi verujete. Nećemo sad o balonima, krenulo je uzimanje brojeva. Ajde, nek je sa srećom. Da, kucnem u drvo. Ko je? Ajde, bosanac u ćošak.